Mi nastavljamo dalje, sada ću vam predstaviti još jednog mladog, talentovanog dečaka. Danas je dan bubnjara, samo da vam kažem. Dragoljub Đuričić danas u ateljevu 212, ja mislim, ako se ne varam, je okupio neke silne talentovane bubnjare koje će predstaviti, a i ja, pošto sam pošto biram te talentovane mlade ljude, ja sam našao Ognjena koga ću da vam predstavim. E, pa Ognjen, izvoli, dobroveče, dobro mi je došao, uzmi mikrofon. Kako se prezivaš, Ognjene? Marković. Ognjen Marković. Pogledaj mog lepog dečaka kakav je ovde. Tako, stani. Jel te uplašio... Jel te uplašio ovaj Čekađani? Nije, jel da? U koju školu, Og, ideš? Osnovnu školu Bata Bulić na Petrovcu na Mlavi. U Petrovcu na Mlavi si. Dobro. Imaš brata, sestru? Koga još imaš? Pa... Celu familiju, jel da? Šta radi Bata Seka? Jel su i oni talentovani? Jel oni znaju nešto da rade kao ti ili ne? Pa da. Znaju i oni šta? Pa, brat bubnjeve, sestra klavir. Klavir, jel da? A ili ti znaš ovoj orkestar Čika Borka Radivojevića? Da. A tvoj tata je ovde u orkestru bubnjar, ako se ja ne varam? Da. Jel te tata učio? Pa, malo. Malo. Ili ti učiš tatu? Pa ime ko da ga uči, tata Vrhunski. A, kako se zove tata? Slađan. Ajmo sada, evo, poštovani gledalci, sada ćete da pogledate malog Ognjena kako svira sa orkestrom Borka Radivojevića. Iza njega nema zime, verujte mi, uz orkestar Borka iz ove Tigrove samo će da ovaj krene karijera gore. Izvoli, Ognjen, pokaži šta znaš. Ajde. Tako je, Čale, pripremi ga, ajmo da ga podržimo. Thank you.
Marković! Bravo, Ogi! Odi, Ogi, do mene! Sjajan Ognjen Marković, videli ste kako cepa. Ljubite Čika Goran, evo Mara Vera, ti šaljete tka Verica Šarifović Kolaš, zaslužio se ga, bravo!